Lijepo ćemo posoliti i malo ćemo staviti kukuruznog brašna. E, to je to. Idemo sad s tim u renu. Renu smo uključili 200 stepeni, jedno na jedno 50 minuta, da nam se to lijepo ispeče. Evo, krompirići i riba su se ispekli, ja sam ovoga puta stavila šarana. Kažem, vi možete da stavite koji god želite. Sad ću da se iskorim. Koji ručak. Naknadno sam ubacila pet paradajza da se ispeku. Evo mene, evo našeg ručka. Pogledajte vi ovu lepotu. Kako je samo ovo dobro. Ovo je... samo ruška. Fantazija. A riba? Neka torbica obavezno ide uz ovo. I ovo jesti bez hleba. Fantazija. Zaista fantastično. Kad pogledate recept, napišite neki komentar. Nemojte mi samo zbrisati. I prijavite se. Prijavite se da bi sutra ujutru znali koji novi recept je izašao. A bata svako jutro objavljuje nov recept.
Recipe su takve da voda ide na usta. Ovo je vrh vrhova. Do sutra ljubimo vas i volimo odavde do neba da zezda i da nas svega Bog. Nek nas Bog sve čuva. Nek nam da zdravlja. Kada imamo zdravlja, imamo sve. To je najveće bogatstvo. Idemo da ručam ja i deka dok je još ovo toplo. Uživat ćemo da znate. Uživati. I sad, neka salatica, bilo šta, sami se snađite. Ako napravite, bit ćete u plusu. Ako ne napravite, bit ćete u minusu. Moje je bilo da vam pokažem. Prijetan dan i prijetan ručak. A evo ga servirano u tanjir. Samo da se klopa.